Dobra vest za učenike i njihove roditelje jeste da će sve škole u Čačku sutra početi sa nastavom u drugom polugodištu nakon tronedeljnog zimskog raspusta. Polusatnu nastavu uglavnom će održati škole u Čačku, Kragujevcu, Zrenjaninu, Kraljevu, Nišu, a najmanje u Beogradu i Novom Sadu. Od toku prošle nedelje i danas održano se u 13 škola članice Soča odrinska reća. Dakle, prvo polugodište je završeno, a sutra, 20. januara, krećemo u drugo polugodište sa skraćenim radnim vremenom. To znači 30 minuta? Da, 30 minuta čas. Nakon dogovora direktora škola i razrednih starešina, učenici će tokom ove nedelje dobiti knjižice sa ocenama iz prvog polugodišta, kaže Kuvekalović. Navodi da u Soču očekuju ubrzanje pregovora s vladom Srbije i normalizaciju nastave. Pregovori su ubrzani, evo upravo je danas sednica štekačkog odbora, imamo neke naznake, u sredu su razgovori sa pregovori sa ministrom financija i sa ministrom prosvete, uključuje se agencija za mirno rešavanje sukoba, tako da mislim da će ubrzo ovo da se smiri. Ali vaš ključni, jedan od ključnih zahteva jeste 10%, da se ne smanjuju plate. Nekoliko puta smo čuli da su iz vlade izličiti, da ne mogu da vam udovolje tom zahtevu. Da, iz vlade su izličiti, ne da MMF. Ja ne znam da smo mi protektorat kolonije MMF-a ili nešto drugo. I s kim treba da pregovaramo. Inače, mi ćemo prepisati i pregovore i stati sa ovim štajkom, a to je zakon o platnim razredima, poseban koalicijski ugovor i neke izmene zakona o sistemu obrazovanja i vaspitanja. A možemo kompenzirati taj naš zahtev oko 10% smanjenje na neki drugi način. Kuvekalović uverava da učenici neće snositi posledice štrajka prosvetnih radnika i da će školska godina bez problema biti sprovedena kraju.